Družila se lisica sa Rodom. Postale su jako dobre prijateljice. I tako naumila Lija da pozove Rodu u goste. Dođi, draga prijateljice, kod mene na večeru. Želim da te ugostim. I tako dođe Roda kod Lije i reče: Zdravo, Lijo, prijateljice draga, došla sam na večeru kao što si me izvala. Izvali, uđi, udobno se smesti, postavila sam večeru tebi i meni. A Lija skuvala puno kaše i stavila u tanjir. Nudi Rodu kašom i laskavo gosti. Probaj, mila prijateljice, probaj. Sama sam je skuvala. Roda tuk, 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 poče da lupa kljunom. Lupala po tanjiru, ali ništa nije uspela da pojede. A Lija za to vreme kašu liže i tako je sve sama pojela. Kada je svu kašu pojela, Lija reče: Ne zameri, mila prijateljice, draga, ali nemam te čime drugim počastiti. Roda kaže Liji: Probala sam jesti, kljunom lupala, ali nisam uspela da pojedem ništa, gladna sam ostala. Hvala ti, draga prijateljice, na ovoj večeri. Dođi li ti kod mene u goste na večeru? Sutradan je Lija došla kod Rode, a ona spremila ukusnu čorbu. Miriše tako lepo. Nasula Roda čorbu u bokal sa uskim grlićem, stavila na sto i kaže: Izvoli, Lijo, prijateljice draga, probaj čorbu, skuvala sam je sama. Lija je počela da se vrti oko bokala, proba ovako, onako, ali ništa. Liznula bokal, unjušila, ali nije dohvatila. Ne može da uvuče glavu u bokal. A Roda za to vreme kljuje dok nije sve pojela. Ne zameri, Lijo moja draga, nemam te čime drugim počastiti. Naljutila se lisica, a nadala se da će se za celu nedelju najesti. Pa ode kući praznog stomaka. Kako si uradio, tako će ti se i vratiti. Od tada je prijateljstvo lisice i Rode prestalo. Čiča miča i gotova priča.